12 kopije da nemaš crne oči, oči. A ne bi begeš one noći zbog njega on razbio. Kasile me polnikarke, mislio sam sve će proći. Branimo sve što možemo i dokle možemo. Sve ćemo da se otimamo dokle možemo. Oni neka bombarduju, mi ćemo da živimo, da radimo zemlju, da obrađujemo, da gajimo ovija mladići u dečicu. Mora da se radi, mora da se živi. Ovaj most je nama od dragocenosti. Tu imamo njive, bašte, razumete, koji spaja Majur i koloniju Đurđe Brdo. Najbolje selo na svetu. Ovdje šta se radi? Čuva se ovaj most. To je seljački most napravljen od prirodne ruke, prirodno drvo, sve prirodno. Priroda čuva i svi nas čuva priroda. Ja sam preživao 2 rata. Jedan sam preživao poslovni, drugi od žene, sad preživljavam 3. Jer sam se 5 puta ženio, to nanosi 6. puta kad se završi rat. Nije to tako loše kao što izgleda. Moja poruka Clintonu. Poruke ima gore, ali Clinton nema šanse. Nema Clintone, ti si broj 1 po Šuntavilu. Lepo piše plakata gore. Clinton je broj 1 po Šuntavilu. Hoću da kažem da je Clinton žena i nema srce. Nije ni bio u vojsku i nema i nije ga žao. Nema milost i šta mu jebem. Izvinjavam se. Ako ovaj most bude, pošto sam ja organizator ovog skupa, ako ovaj most bude srušen, mi ćemo da ga napravimo za 3 sata. Jer tako smo u mogućnosti. Neće skoro pasti, pinču onda bere, konje krasti.